Pozdrav ljudi i dobrodošli na Gladys Games kanal, s vama Luka ovdje danas i danas igramo još jednu epizodu, danas se nalazimo u stvari u još jednoj epizodi League of Legends, a ovaj put igramo Fiddlesticksa, znači se sad navodno jako u džungli, pa onda rekao idem probat. Inače Fiddlesticksa nisam igrao praktički nikad, možda mi je ovo drugi, treći game da sam ga ikad igrao, tak da ono nemojte zamjeriti zašto sam glup i nemam pojma ga igrat ono. Nemam blage reze, iskreno šta trebam tu maksat, ovo mi je Terrify, to predpostavljam da ne uzimam. Ovo je Drain, vrijem da to uzimam i Vranu i onda Terrify, ja mislim. Tak da, uzet ću taj Drain za prvi level, zato što tamo dobro je da mi vraća HP, a mislim da to je tak ide, nisam ziher. Mislim da se to i maksa, ili se ovo maksa? Znam da se ovo ne max, a nemam blage vez, ne znam ni kambu kako mi ide ništa, tako da ono. Izgleda neću dobit pomoć, to nije dobro, ali nema veze, snaći ćemo se mi sami. Uspit ćemo ga valjda nekako ubit. Da vidimo, dosta dobar ovaj Drain, dosta radi puno HP. Pomaže. Ajde, daj Draina i ga van. Kaj se dogodilo, ovo je neki misklikao, ja sam mislio da nemaš umrao. Nije, izgleda da Darius se pokupi na top lane-u. First blood, tako da. To je samo dobro. Ajde. Svi se možete zapitati zašto si imam poslije blue-a ova, ne idem na drugi buff da si ga osiguram. Zašto u ovoj diviziji fakat neće ti niko uzeti drugi buff. Osim ako ne igraš proti Shakea, to oni svi ideju. Invadat planiraju, neki uspiju, neki ne. Glavno da se ja ovo malo tu posložim, Vayne, ovo je support, ovo je top laner, ovo je Jayce jungler, Isuse bože, kaj je to. Iskreno nisam ni vidio njihov tim do sad, evo. Oglavno imamo... Okej. Izgleda da je drugi kill došao u naš tim, to je samo dobro. Sad mogu uzeti Terrify i iskreno, ovo je dobro čisti džunglu. Fakat nisam računao da će tako dobro počistiti pravi džunglu. Tako da... Ovaj Drain mu daje jako dobar clear, to je dobro, ne znam se mu to može buff, ali kazni. Nikad ti ne nestane HP-a. Okej, cool. Iskreno nemam blage veze šta će buildat na ovog. Lika, tak da ono, vidjet ćemo kako će to sve ispustiti. Uglavnom šta sam htio reći, šerajte, lajkajte video, subscribeajte se, bit će giveaway za 500 subscribera, prešli smo sad 200, sad smo nekih 210 od prilike. Tako da na 500 će ići giveaway, već sam to spominjao možda u nekim videima, to su već pretpostavljam da jesam, ali samo da utvrdimo gradivo. Tu mi negdje Jayce, ne bi se htio ići fightat s njim, nisam još ja predobar sa tim Fiddlesticksom, tak da ono. Vidjet ćemo, uglavnom dajte mi još prijedloge šta da radimo na onim random videima.
Imaš, imaš ga, ignite ga, ga imaš. To je to. Good job, good job, good job. Ali treba umreti od otrova. Čini mi se da tu možda čak ima Vard. Negdje. Nema, ok, super, još bolje. Možda možemo ove dolje gankat. O da, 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 da. Nice! Nice, imamo dva uspješna ganka, sad bi mogu ići čak back 1500. A ovo 2200 i nešto, mogu još malo farmati. Nemam baš puno mane, to mi se zeza. Nemam za cijeli combo mane, tak da ono. Iskreno ne znam ni kakve mastery si, koji imam keystone, gdje, gdje sam ja. Thunderlord, da. Ne znam li je to dobro iskreno, tak da ono. Uzao sam samo random, imam složene, ali stare, nisam mijenio te masterise od kad su izašao, napravio sam se samo za AD-a i šta ja znam, ono šta ja glavno igram, inače ne igram baš pretjerano ovog. Ovaj jungler roll, tako da ono. Napravio sam se za AD-a i midlanera, mislim da sam si promijenio. Mastery se ovo, ostao sam sve ostavio od početka šeste sezona, čim se ono promijenili sam si bio napravio i to nisam mijenio, tako da ono, vjerojatno ne odjevi. To se sve promijenilo, ovo, ono, bla bla bla. Uglavnom, idemo sad uzeti ovaj blue. I onda ćemo probat gankat nekog sad imamo ultimate, tako da ono. Ne znam se kaže ultimate, ali nema bi ne. Znači, ostalo mi je praktički full HP, uzao sam blue. To je onak jebimo. Da. Ako stignemo doći do gore... He's dead. He is dead. Koliko ima Darius HP-a? Gahahahahaha. Kako je dobio baton. Ajde, imamo mi ovo. Isuse, koliko se ovaj frajer heala. Uzmi si to. Dobro je na junglerima to staviti, mislim, dosta je dobro koliko ja skužim. Dosta je dobro na junglerima, dobije se, sad traje 20 minuta skoro. Buff i daje cijelo vrijeme nešto više za damage daje, mislim, tak nešto. Sad je dobar buff. Puno bolje, a dosta ljudi ga podcijenjuje, tako da. Fakat vrijedi buff, sve svemu. Ovi ima je dobro, imali smo 3 ganka, za sad super odigrana, sva 3, tako da. To je savršeno. Indeed.
Izde. Ohoho, oh, sad je najbolji frajer. Ne. Evo ga, gotovo je. Da, otići ću, a ne, što će gleda. Sad sam na maxo V, sad ću malo E na maxo, ti uzet ću 1 ili 2 za Q. Mislim da će biti čak dobro, ali ne znam, vidjet ćemo kako će ispast. Uglavnom, možete predložiti. Predložiti koje čempove da igram za one koji gledaju me zbog lova, znači ne znam, ja imam puno takih. Dosta gledate za mog Minecraft i tak da ono, to gadit, kužim. Nisam ja nikako viš kasar. Znači, uzao sam ovo, sad ćemo uzeti zoniju, ja mislim da to tako može se ići dobro. Ne, uzet ću prvo neke buce, da mogu malo brže šfurat okolo. I onda ići na zoniju, tak da. Ovo mi je nazvao da sam pički, sad ćemo ih gankat bot lane, imamo R, tak da treba bi biti gotovi. Ovi svim silama pokušaju ubiti ovog Fizza, znači... Ovo je bilo onak, jedva jedvice. Ali ima tu još... Ward. Ne! Kako sam glup! Isuse Bože! Kako sam ovo sad failo? Ovo sam doslovno sjebao sam sebe živo. Isuse Bože! Nema vez, idemo dalje. Baš sam se sjeba žešće onak. Dobro, naš Darius pobjeđuje, Fizz ubija. Tak da, ono, to je sve okej. Bot lane, a Vayne je okej, ali mislim, ne znam zašto pikaju svi Vayne tu, to je tak beskorisan champion. Trenutno. Beskorisno će, fakat. Kantiraš ga lagano. Taj dom, nije baš nešto. Posebno. Okej, uveli smo ovoga 30 sekunde, imam do ultije, tu ću pričekati, još ću pofarmat kamp 2 i onda ćemo neko gankat. A neće ti nesti tore, ne gledaj. Ali doći ću, ajde, samo za tebe. Ja taman, ti dođeš. Jedan za 8 sekundi, tamo ne uzmemo ovaj kamp i probat ćemo zgankat ovog zeda. Makar on ima escape-a dosta. Koš ima tu sjenu i još ima ovaj. Tu ja. Thank you.
Di je Jace? Sad je bio gore kod svog reda negdje. Fuck, kak sam se sad cijepo i zašto sam izbuša van. Holy shit, holy shit, holy shit. Ne, krivo, kak nisam Ezrala povukao, jeboti pat mati. A malo si ušao predaleko, Dariju, šta je? Ok, idem si pokupit svoj red i onda idem back, idem si kupit neki item. Imam za ovo tu dovoljno. Treba mi 2000, treba mi 600 golda za... Evo opet, znači opet ne kuži. Pada mi FPS, ne znam zašto. Koji kurac. Koji u prošlom gameu, cijelo vrijeme igram sve super, 200 nešto FPS, bla bla bla, i sad mi evo ovak pada i do sad je bio ok. Cijelo vrijeme i sad je da evo počeo ne dam popadat, ne kužim, nije mi jasno. Zašto? Moram to sredit, nekak moram to sredit. Četrdeset sekundi imam do ulti, ne mogu niš pomoć ovako, morat ću mu doći. Imam još, a još mi fali 150 golda, to ću probat negdje ovdje, jedan kamp mi mislim da bi nije dobro. O, da, sad imamo zoni u cijelu, to je dobro. Treba pomoć ovaj, Hahaha. Neš razbojnića. Dobar, pogupili smo tam kill, evo ovdje še jedan assist, to je samo super. Imamo Zonio. To je još bolje. Treba sam još tići jedan kamp obaviti da si kupim buce. Tamo mogu sedić uzeti blue i žabu i onda imam za... šlape. Ne znam šta ću dalje kupit, mogu uzeti Road of Ages, zato što ono, dosta je dobro. Da budem malo, imam više HP-a, nisam toliko squishy. Najs. Znači ja sam... ako... recite mi vi koji igrate Fiddlesticksa, recite da li skrivo maksa. Znači maksa sam V pa E pa ću onda Q. A ne znam da to ide tako. Jesam negdje fulla. Ako sam fulla, recite da ga se znam ispravit. Ok, ovo je sa kambu, fullo. Ali ne veze, pokupili smo kill, šta? Pšššš, da ti si bio?
A, ću stići. Neću. O, tu se bori sa Zedom. E, ovaj ulti ga je spasio, znači doslovce, baš u bravo u onu sekundu kad je došao. Baš je baš pogodio sa ultijem, doslovno. Zašto ovaj sad healo, to mi nije jasno. Ne mogu pogoditi odađe. Evo. Idemo uzeti Drake-a, zato što mogu. A ovo nije baš dobro, jer sam dobili smo ocean Drake-a. A da, pak njemu ne ide Terrify. Daj učini ovo. Ok, imamo zmaja. Sad možda možemo doći tu negdje iza njih i ultratim iza leđa. Malo su bili prebrzi. Ok, idem back. Idem back samo zato što mogu i nema šta. Imamo za, skoro cijeli Road of Ages sam pokupio, cool, idem pofarmat još jednu, dvije ove. Sit down farm, dobro, Darius ovo ubija game i Fizz nije loš. A Vayne onak prosječan. Ajde, okej. Okay. Inače, Ezreal bi trebao pojest, ali ono, ajde, drži se još. Ovo neće biti dobro, idemo, treniramo i helpat, idemo kao 4 na 2. Ovo ne, Darius is online, dunking mode. That'll be a disrespect. Thanks. A neće ti nič napraviti, ajde, ajde. Ajde, uzmi još to. A uzmi na jedan auto, tek mi fali, ajde, ajde. Seriously. Ne, ne. A jebem ti mater. Kaj hoći ti? E, tu je, tu je, tu je, tu je, tu je, tu je. Nije. An enemy has been slain.
Ozbiljno je frajer flashat uspije da se pobjegne. Holy shit. To. Tu idemo im pomoć, ne! A da, kak je ovo glupo, stalno se ljudi predaju, evo te pa, znaj, ajde. Isuse bože, uglavnom, evo ljudi, onda bi to bilo to, uopće nisam računao da će se frajeri predat odmah sad. Da, to je bilo to, to bio taj Fiddlesticks jungler. Čini mi se prilično ok, ima dobar clear. Tak da. Onaj njegov drain je predobro moćan, gankuju se jako dobro, lako lagani, možeš ga odmah na trećem levelu gankat ili ako uzmeš fear, onaj možeš na drugom levelu. Tak da, to bilo to ljudi, evo nadam se da vam se sviđa ovaj video i predložite neke druge čempove koje da igram, do onda pogledajte neke druge videe i... Da, to je to, obavezno se subscribe-ajte, lajkajte zbog giveaway-a, napravit ću uskoro video koje će pokazat, objasniti taj giveaway i tako da. To je bilo to ljudi, pozdrav od mene i peace!